Novinarka Svetlana Vujčić na 165 strana pokušala da ispriča priču o najboljoj rukometašici sveta svih vremena. To je najčešći epitet koji stavljamo uz ime Svetlane Kitić, a zapravo vrlo retko ili nikada se ne upitamo šta stoji iza tih velikih reči. Vujčićeva je to pokušala, a sud će doneti čitaoci od kojih su tu čast prvi imali Zrenjaninci, jer je Ceca za prvi grad za promociju ove knjige izabrala upravo Zrenjanin. U stvari Zrenjanin ima dugu rukometnu tradiciju i to ne baš bilo kakvu. Igralo se ovde lepih utakmica, a naravno negde iz privatnog života imam lepih godina koje sam provela ovde u Zrenjaninu. Naravno svi oni ko pročitaju vidjet će kako i na koji način sam ja vezana za Zrenjanin. Svrha knjige nije ni bila da bi se negde upoznali ko sam i šta sam uradila, ali mislim da to većina ljudi znaju koji prate rukomet. Nego mi je bila želja da kroz tu knjigu pokažem ili dokažem da bilo ko ko želi zaista nešto u svom poslu kojim se bavi, da može na jedan ne tako težak način, da mu ne treba baš nešto puno i da u stvari dostići i postići i biti najbolji na svetu nije baš ni toliko teško koliko se možda nekim ljudima čini. Eto, kroz tu knjigu ja sam, čini mi se, pokazala da biti najbolji na svetu nije tako teško, ako to toliko želiš kao što sam ja želela. Pa to je u jednom dahu napisana priča, zato što je proživljena dobrim delom zajedno sa njom. Tako da je to pesma o jednoj ženi, o jednoj velikoj sportiskinji, najboljoj na svetu rukometašici svih vremena i o jednom predivnom periodu rukometa ženskog u našoj zemlji, koji je bio ovenčan zlatnim medaljama. To je priča i o njoj, i o tom dobu, o drugarstvu, o stvarima koje su nekad bile najvažnije na svetu, zbog kojih se borilo. To je odnos prema otadžbini, to je odnos prema kolektivu i odnos prema sebi. Ona sve to sadrži, zato kažem da je pesma, zato što je protkana dubokim emocijama, kako prema Svetlani, tako prema igri koja je od nje načinila to što je načinila, a koju je ona svojim duhom, svojom lepotom, svojom kreacijom, svojim rođenjem za rukomet oplemenila i zauvek je dala pečat koji postoji u rukometu. Svetlana Kitić odigrala je više od 200 utakmica za reprezentaciju. Treba uzeti u obzir da u njeno doba nije bilo evropskih prvenstava, već su se igrala samo svetska prvenstva i olimpijade. Postigla je neverovatnih 911 pogodaka za reprezentaciju. Još 1977. je proglašena za najbolju mladu rukometašicu na svetu, a 1988. i zvanično za najbolju rukometašicu sveta. 2010. proglašena je za najbolju rukometašicu svih vremena. Mnoge rukometne legende našeg grada, kao i mlađi naraštaji, sa uživanjem su slušali Cecu. Ovi drugi, verujemo, sigurno će imati inspiraciju da makar pokušaju da budu najbolji kao Ceca.